vaje tosu, moj. Cijelog života sam ja štedim. Za 24... Se on već štedila. Trpi još i viljušku u koviljači pa si kompletirao estet. Skloni se, molim vas. Jeste zato socijalno šalju banje da... Cijelog života sam štedila. Bi mogao i dalje da vas teglim. Cijelo već štedila. Tata, tata, dođi testament. Tata, za Boga, dođi. Šta je? Beži. Hoću da dam izjavu. Štedila paru na paru, jela koske i kačamak, pušila najgoru krđu i šta sam uštedila? Kaži šta, mama. Ništa! Kakav je to sad izjava? Za novine! 650 miliona za sprdnju, za zajebanciju, za trange, frange novina, da dođe ovde ja da mu kažem u novine da stavim kakva je to sprdačina!